Znamo se, Đerko. Samo sam ispratio gospođicu. Ja, gospođicu, plaćam za masažu. Ja. A ne da se ona sa tebe iza mojih leđa domunđava. I ću. Jerko, ja tebe pitam zašto ona mene koji je plaća gleda suma ovo lažavanje, a tebe koji si niko i ništa. Ona tebe gleda, guta te s oči i sa tobom. Ću. Zašto ona sa mnom ne? Ću. Iza tvojih leđa, nego s tobom. Ćori iza mojih leđa. Ću. Zašto? E, meni nešto fali. Ne, izmaksim, pogledaj mi. Jel nešto meni fali? Sve ima gazda. Možda i nešto malo viška. Šta je viška? Pa ne znam, ta čuba možda malo. A čuba ti sve te, jel? Nego ti, Ćerko, da radiš svoj posao. Radiš svoj posao da ne nasrćaš ni na čubu, ni na zezeni, ni na masažerke.